lovu su oni ovaj, sa ptičarima, kako da kažem, u lovu na prepelice, na fazane rade u polju, najbolje sto mekanog su ugriza, znači kad uhvate pticu lepo, lepo donose, ne žvaću, ne sažvaću, znači ispuštaju, jako su, jako se lako obučavaju, ovaj, dva i više setara u lovu su džentlmeni u lovu, znači sekundiraju lepo i kad jedan pas, znači ono što je za njih karakteristika, taj sitting, taj kad ugledaju ovaj plen, onda čučno i maltene u ležećem stavu nekom puze ka plenu i tako pokazuju i to je karakteristika setera. Umesto ono što oni markiraju kod njih je taj sitting ili po čemu su dobili ime seteri, oni na taj način pokazuju plen i tako, jedan pas kad pokaže taj plen, drugi pored njega ide i pokazuje, to jest pomaže on drugom, sekundira takozvano. Ko je lovio sa seterima, zna da je to jedan lep lov i da je onako gospodski lov. Što se tiče obuke, obuka kreće od malih nogu, znači kad pas već pokazuje neku zainteresovanost za plen, ovaj, odmah početi vežbanje sa pecaljkom, sa kojekakvim ovaj, sredstvima koje glume plen, ovaj, krilima ptice ili bilo čim, ovaj, i vežbati i dozvoljavati im da oni uhvate taj plen, da imaju taj osjećaj da su oni to osvojili, da su ulovili, da su nešto uradili, da su uradili nešto za što gazda hvali. Mora se voditi računa o tome kako pas reaguje kad vrati, kad donese, kad ostavi to, znači da bude pohvaljen, da ne bude, kad je mali, onda oni još nemaju osjećaj taj da oni to mora odmah da ostave, sad treba im dozvoliti da oni malo i drže taj plen i da se osjećaju važnim i onda za to naravno biti da se pohvali, da budu oni zadovoljni isto koliko ste i vi. Znači jedan osjećaj mora da postoji u tom lovcu za zajednički rad i da se pas vremenom, ovaj, kažu neki da tek sad, ne znam, 7-8 meseci pas izlazi ozbiljno i počinje da vežba, pa može se i tako nazvati, tad počinje ozbiljnije da vežba, ali da se igra i kroz igru da se uvodi u taj lov i u hvatanje plena, to počinje od najranijeg, da kažemo, od djetinjstva.